Dobar dan. Ovo su balkanske prevare. Maši Gledate preljubnike. Večerašnju priču počinjemo u Novoj Pazovi. Mnogi od vas su nam se javili da prikažemo baš njihov slučaj, ali mi, naravno, stići ćemo da prikažemo samo one najzanimljivije slučajeve i poučne. Ljudske priče koje nas navode da se sami zapitamo koliko smo iskreni i pošteni ljudi. Da li su naše skrivene težnje normalne ili spadaju u ono što prelazi granicu dobrog ukusa. Ja sam vaš ljubavni agent, Goran Stojićević. U narednih pola sata vidit ćete skandaloznu priču Violete Savić, koja je neizmjerno volila svoga muža, a on joj je uzvratio na ni malo lep način. Teško je objasniti zašto se ovakve stvari dešavaju. Zašto neke ljude privlači jedno, a druge nešto drugo. U svakom slučaju, pogledajte današnju epizodu. Ja sam vaš ljubavni agent Suzana Perović. Violeta Savić, 28 godina, student medicine, sumnja da je muž Uglješa Vara. Obratila se za pomoć ekipi preljubnika i detektivskoj agenciji u nadi da će mu joj pomoći da otkrije istinu o tajnom ljubavnom životu svog supruga. Dobar dan. Peđa. Ja sam Violeta. Drago mi je. Ispričajte mi o vašoj vezi. Pa znate kako, ja i moj suprug smo 5 godina u braku. Mm-hmm. Imate li dece? Pa, nažalost, nemamo. On smatra da smo previše mladi za to. Mm-hmm. Ste primetili nešto neobično kod vaših supruga? Pa on je inače kao osoba jako neobičan. Mm-hmm. Eto, u zadnje vreme odnosi su zahladnili. Ja se trudim da mu dovoljim u svemu. U svemu, ali eto, prosto. Zato sam počela da sumnjam. Vi sumnjate? Da, sumnjam da ima ljubavnika. Ljubavnik? Da. Kako to? Mislim da je, kako ste sigurni da je baš ljubavnik, a ne da je žena, mislim, ljubavnica, baš? Pa, eto, danas ima mnogo homoseksualaca, znate. Eto, danas je drugačije vreme. Uh-huh. Ti geni su. Pitanje, da. Da, da. I, eto, ako je prosto tog opredeljenja, želim da mu pomognem, da. Jer ga volim. Ako treba, jeste, volim ga, ako treba da se razvedem. Dobro, to, polako. Dakle ste i došli kod nas, došli ste na pravo mesto, mi ćemo vam pomoći u razrešenju vaših sumnji. Zašto vi mislite da je vaš muž baš homoseksualac? Zašto? Koji razlozi? Pa, vidite ovako, ja studiram medicinu. Dobro. I mogu da prepoznam to čudno ponašanje, jel? On mrzi žene. Znači, on je ženomrzac. Morali smo da se iselimo iz naše kuće zbog toga što se svađao sa mojom mamom. Mada i moja mama sama takva, voli da se meša tuđe živote. Izvini, mama, ali znaš i sama kakva si. Izvinite, ako možete, izbacite ovo. No, nema problema. Pričajte mi još o njemu, čime se bavi, šta radi. Gde izlazi, mislim, to. Hobije, njegove navike. On radi u jednoj fabrici plastike. Mm-hmm. Kasnije ću vam reći adresu. Pričajte mi vi sad. Ovako, pa on ima roditelje koji žive u inostranstvu. Dobre. Isto nije bitno gde. Žive s babom. Znači odrastao s njom? Jeste odrastao s njom, ali je ona umrla pre nego što smo se mi upoznali. Ja sam imala oca do 15. godine koji je također umro. I pitali ste mi gde izlazi. Da. Pa najiskrenije da vam kažem, ja zaista ne znam, on uvek nalazi neke izgovore, prosto nikada nema kod kuće. I eto, zato sam se prijavila, želim da saznam. Mi ćemo istragom od 7 do 10 dana utvrditi, znači, čemu je reč, pošto nije ni malo naivno videti dva muškarca kako se ljube, pogotovo za vas, to bi nas pogodilo baš. A
mi ćemo pokušati vas da razuverimo da nije to istina, tako da, da otkrijemo šta je suština, šta je suština cele priče. Hvala vam puno, došli ste na pravo mesto. Uglješa Savić, 26 godina, radi u jednoj fabrici plastike u Novoj Pazovi. Osumnjičen da ima ljubavnicu ili da krije neku drugu tajnu zbog koje izbegava svoje bračne dužnosti. Jutro je. Uglješa odlazi na posao. Detektivi ga prate. Posle nekoliko sati napornog rada, Uglješa izlazi iz fabrike u društvu jednog mladog kolege, čiji smo identitet odlučili da sakrijemo. Njih dvojica zajedno odlaze ka gradu. Parkiraju se i izlaze iz auta. Pokušat ćemo da ustanovimo gde su krenuli. Detektiv ih prati do jednog kafića. Evo vidimo i kako sede, piju kafu i pričaju. Njihovo ponašanje je potpuno normalno. Nema nagoveštaja da su u ljubavnoj vezi, ali ako jesu, oni to svakako ne bi javno pokazali. Evo vidimo nakon nekog vremena kako se vraćaju na posao. Nije mi jasno da si ti tako mlad za opciju LDP-a i za Čedo, mislim, koji je opšto za Čedo? Dobro, slušaj, ne možeš ti tako da mi pričaš, ti se klela u Miloševića tu i sad nešto... Nikad. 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 Prvo, pre 10 godina i više kleli si. Nikad. Klela si s njega. Za 10 možda, za Miloševića nikada. Ali ne znam šta ti nalaziš u LDP-u. Okej, pa LDP. I tvoja generacija. LDP ima viziju. Kao i primjer. Predveče tog istog dana, Violetina majka, Dobrila Marković, dolazi na večeru kod ćerke i zeta. Dok Violeta posluje u kuhinji, Dobrila i njen zet ulaze u raspravu. Poslušajmo o čemu se radi. Za Čedu i za LDP, oni neće uspjeti da uđu u vladu, a kamo li da uđu u Evropsku uniju? Uđi će polako, ne verujem. Ne verujem. O, šta je to? Šta si to kuvala danas? A? Kupus. Kupus? Ponovo? Nije zagorao? Nije zagorao. Nadam se, ovaj Buda nije, je? Nije, nije. Sad kad dođe Čeda, opet na vlast, ješćemo i mesa, a da su ovi vaši... Eto vidite, kao što je Violeta rekla u razgovoru sa detektivom, njihov odnos je prilično neprijateljski. Uglješa očigledno ne podnosi svoju taštu, a ni ona njega. Ima li vam soli u ovoj kući, majke? Ima. Ima. Ovde nema ništa. Prozumljiš, nema slanu. Koji uglješa? Koji uglješa? Sam ti ja došla u goste. Ja volim slanu, valjda spremiš nešto onako kako ja volim. Uglješa. Molim te, smesti idi kupi. Momentalno. Možda je Dobrila svesna za kakvog se mladića udala njena ćerka. Kauša, da i čaša ne zna da opere kako treba, pa zaista. Da li je ovo moje dete, ja ne razumem. Da li si me tako učila? Uglješa, a gde si ti juče? Nisam uglješa. Nije me gazda pustio. Pa to neki izgovor ili... Žao mi je. Šta da radim? Nisam uglješa. Uglješa odlazi na posao. Detektivi ga prate kroz grad.
On se parkira pred jednom zgradom. Ubrzo se pojavljuje onaj isti kolega i ulazi u auto. Odlaze na posao. Ubješa odlazi na posao. Parkingu ispred fabrike čisti auto. Vrlo čudno, izbacuje neke papire i smeće, a zatim ulazi u fabriku. Detektiv oprezno uzima ono što je Uglješa bacio u nadi da će neki od bačenih računa i priznanica rasvetliti ovaj slučaj. Jutro je. Violeta se sprema da ode do Beograda kako bi nabavila neku literaturu koja joj treba za fakultet. Uglješa ostaje kod kuće jer ima slobodan dan. Mama treba da dođe, doneće i ručak, bude dobro prema njoj. Nemoj da oko sat vremena kasnije dolazi do Brila i donosi neku torbu, pa vidjet ćemo šta vadi iz te torbe. Da, u pitanju je hrana. Hoće li se tašta i zet opet posvađati? Sada ćemo vidjeti. Želeo sam te set. Uglješa i Dobrila su u tajnoj ljubavnoj vezi. Violeta, zdravo. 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 Evo, Suzana i ja smo te pozvali ovde, u autu, da pogledaš snimke. Naši detektivi su radili zaista, pa otprilike koliko, Suzana, nedelju dana, 10 dana su radili. 10 dana su bili na terenu i uspeli su da prikupe materijal. Koji ćeš ti sada videti? Spremna si da ga vidiš? Da. Spremna sam. Gorna, ću ti pokažeš, molim, prvi snimak. Samo malo izumiraj da ona to bolje vidi. Prvi snimak. Znači, ok, evo vidimo na ovom prvom snimku. Vidimo tvog supruga Uglješu kako ustaje i odlazi na posao. Tako? Da, da, da. Da. Uglješa u toku svog radnog vremena izlazi sa posla i nalazi se s jednim kolegom. Je li ti poznat ovaj nepoznati muškarac? Nemam pojma ko je to. To je njegov kolega. Da, nije stvarno. Ti nije dolazio, nije ga dovodio kod tebe kuće, kod vas kuće. Nikad, prvi put ga vidim, stvarno. Vidiš, njih dvojica odlaze u jedan kafić. Sede, piju piće, ono što neobavezno pričaju. I ovo vidimo na ovom snimku isto da se Uglješa vraća na posao. Violeta, naša kamera uspela da zabeleži da ste vi tog dana pravili večeru. Ti i Uglješa. Jeste. I jesmo. Tvoja mama Dobrila je došla. Jeste, da. Tako? Evo vidimo ovde na snimku kako sedite u trpezariji. Znate kako, oni su se sa mnom nešto raspravljali, svađali. Vezi čega? Oko politike. Njih dvoje, da? Da, da. Oko politike? Oko politike uglavnom, da. Ti se nisi mešala? Ne. Oni se stalno tako svađali. Možeš da nam objasniš, zašto je tvoja majka ovako žustro reagovala u vezi večera, u vezi hrane ovo koju ste vi spremili? Pa zato što nema soli. A ona voli slano? Ona voli slano, da. A vi ovog trenutka vidimo... Tebe i poslao kako... tu prodavnicu, tako? Jeste, otišla sam u prodavnicu, jeste, da kupim sve. Dobro. A za to vreme,
Evo, čućeš, pustit ćemo ti tonski zapis. Šta su njih dvoje pričali dok si ti bila u prodavnici? Slušaj. Slušaj. Pogreša, a gde si ti juče? Nisam ovdje. Nije me gazda pustio. A to neki izgovor ili... Nisam mogu da sjedem. Dobro. Pa, verovatno su imali neki dogovor, ne znam. Nemaš pretpostavku u vezi čega? Ne. Zašto on njega pitao? Zašto mi se nisi javio? Verovatno su se nešto dogovarali za... Može da je tvoja majka nešto zamolila da je pomogne da uradi. Da. Violeta, vidiš na snimku... Naše detektivi ga prate. Povezuje kolegu onog od juče. Još jednom da ti postavim pitanje, da li poznaješ sada vidi dobro ovog pogledaj. Njegovog kolegu? Ne, ne, stvarno lik mi uopšte nije poznat. On odlazi sa njim na posao. Vidiš, nakon nekog vremena, on izlazi sa posla, ulazi u auto, odlazi i vidi gde se parkira. Ostaje otprilike sat i po ostaje. Pogledaj sada, jel postaš ovu kuću? Gde ulazi u tu kuću? Tu živi moja mama. On se tu zadržao sat i po. Po nekim našim informacijama. Jel ti rekla majka da nešto treba da odradim, da je pomogne? Nije spominjala ništa, ne. Vidiš, on posle sat i po ulazi ponovo u auto, odlazi ispred fabrike, ispred na parkingu je, kako vidite, tako? I vidiš čisti auto, baca neke papiriće u korpus za kupovinu za shopping. Tu baca papiriće. Neke. Naši detektivi su uzeli to. Te papiriće koje on izbacio, da te držim. Evo, ti pogledaj sada. Jel ti on kupio, pogledaj ovdje što piše, tanga gaćice. Da li ti je kupio te gaćice? Ne. Da li ti je kupio veš? Ne, ništa od ovoga. Da li ti je Bruce Halter kupio? Ne, ne, ništa od ovoga. Molim te, nemoj samo da direš zato što su njegovi otisci prsti na računu. Znači, ništa ti nije? Ne, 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 prvi put vidim. Violeta, nemoj da plačeš. Žao mi je što je došlo do ovoga. Ali, prosto moram da ti pitam jedno diskretno pitanje. Ne moraš da mi odgovoriš. Kada si poslednji put imala intimni odnos sa njim? Najiskrenije da vam kažem, ne sećam se. Ne pamtim, stvarno, ne pamtim. Mi u stvari... A dobro, jer ti možda sumnjaš da ovaj njegov kolega je u stvari njegov ljubavnik? Moguće. Da. A dobro, Gorane, hoćeš molim da pokažeš Violeti sledeći snimak. Violeta! Ti si se spremala da ideš za Beograd. Imala si neka posla tamo, tako? Jest. Zašto si studiram u Beogradu. Išla sam da uzmem neku literaturu. A ovdje imamo na ovom snimku isto tonski zapis. Zapis gde ti se obraćaš Uglješi i kažeš mu da bude dobar prema tvoje majici. Da, da. Zašto si mu to rekla? Pa zato što se stalno svađaju pod bagajem. Oni su u lošim odnosima, tako? Ne vole se, da. Ne vole se? Da. Pogledaj sljedeći snimak, Suzana, reci. Onoga dana kada si otišla za Beograd, pogodi ko je došao kod vas u stan? Došla je moja mama. Vidi se tvoja majka. Evo je tvoja mama. Tvoja majka. Uglješa, tvoj suprug, čita novine. Čita ništa naročito. Čita novine, majka tvoja pakuje hranu u frižider koju je kupila. Si rekla da kupi hranu? Da, da, da. Rekla sam, da, donela. Dobro, vidiš, ona Uglješa prilazi njoj i pogledaj šta radi. Evo šta se dešava. Uglješa prilazi, a čito je novine nezainteresovano, prilazi tvoje majci, Dobrili, i pogledaj. Ne mogu da verujem, šta radi? Joj. Pustite me da izađem. Ajde. Dobro. Čekaj. Polako. Ajde, izađem. Ješ kraj da vidiš. Šta radi o njoj? Skida joj ovde Bruce Halter. Moja majka.
Pa, majka, dakle. Moj muž. Jesi. Moj muž, ja ne mogu da verujem što radiš. Ubješe, da, ubješe to. Nemoj da padneš, molim te. Ja ne mogu da verujem. Čuj, slušaj, Violeta, imamo dojavu da su oni, da su oni, da su oni u vašoj kući. Hoćeš da odemo da te vidiš ispred kuće? Imaš snage da odemo tamo da, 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 da ih vidiš. Čekaj, samo malo dođi. Aj, aj. Samo polako, polako. Mi znamo sve šta je bilo, mi najbolje znamo šta je bilo, ali šta je ona iz... A kako ništa nije bilo, ovdje je krivna situacija da sve zna. Sve zna, apsolutno ništa nije bilo. Ti si ista kao svoja otra. A zašto je ona iz njega? Pa ni svetat za tebe, ne spominje ga. Ti majci svoje da uradiš to. A vi ste njoj to uradili, vi ste njoj to uradili. Šta je sve ovo, šta je ovo? Sve smo vidjeli, a i ona je vidjela. Sve snimke smo pokazali njoj. Nema šta da se vidi. Vidjelo, nema, a nema ništa da se vidi, jel? Nema. Nema ništa. Nema. Uglješa, dođi ovamo. Šta je ovo? Račun. Račun. Od čega je račun? Aj, pročitaj. Tanga gaća. Aha, tanga gaća. Šta si još kupovao? Kupovao sam bruskalter. Jel ti kupio tanga gaća i bruskalter? Ne. Pa kome si to kupovao, Uglješa? Pa, daš ti. Da li to znači da je meni? Da. Pa to ne mora da znači da je meni. A kome, gospođo, da kupovao? Pa, šta mislite? Znam, zna. Pa vi tu imate, nećete da pokažete, sigurno. Pa, zaista bih sad ne pokazivala ništa, naravno. Zato što krijete. Je. Vidiš, naši detektivi su, kad si ti bacao papiriće, oni su stavili ovaj račun. I tačno piše šta si naručio. Znači, kupovao si joj. Pa šta? Pa ne znaš što je kupovao meni, što ne znaš što je kupovao. A treba da kupuje ženi, a ne tašti. Gospođo Dobrila, šta se to vas tiče? Gospođo Dobrila, mene se tiče jer je ona. Ona zvala nas, detektivsku agenciju. Ti šta izigraš, nisim jasno, majke. Izigrava ono što svoje majci, da ne treba da bude, ne treba da bude prevarena u ovoj priči, a jeste, reci molim te, došla si kod nas, rekla si da sumnjaš u njega da vara, ali nije znala, nije znala za ovu jezivu priču. Moguće da si toliko zla. Ona zna! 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 Ti si sad to tvoj otec, taj karakter ispod mire, do đavola vire. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Ti si njega vajala. Sa pola grada. To je tvoja konstatacija na osnovu tvoje bolesne mače. Konstatacija i videle snimke sa njenim... Ali što? Dobro, šta to tebi interesuje? Šta te vas? Kako to vezima sa... Ona je nas angažovala, hvatite to. Eto istina. Cela istina. Cela istina. Eto tu dokazuje da je istina. Violeta. Nema smisla, stvarno. Ovo sve da dovodiš u našu kuću. Ali ovo sve da dovodiš u našu kuću. To si ti nije. Sebi uradila. To si ti sebi uradila i ovo što si igrao, no, to si sebi uradila. Znaš da je ovo što nisam i voleo. Znate kako to kažu Srbi, cela istina kad razbijete čašu. Pa ne verujem baš. Pa ja verujem. I što sad to mora da znaš, šta verujem? It's not your business, kao što bi rekli jedan glas. Zaista. Imate neko opravdanje, neki odgovor za sve ovo? Ne, ne. Zašto je to radite? Zašto ste to uradili, Dobrila? Nema, šta to tebi ide? A šta smo uradili? Ja ti kažem da se smiriš. Šta da se smiriš? Pa vi ste u tajnoj vezi sa njenim mužem, očigledno. Smiri se, ja ti kažem kako se zeta. Mi nismo u tajnoj vezi. Pa šta je to kako se nazivate? Mi smo gledali televizor i vi ste upali. Šta gledate? Šta gledate? Porniće gledate? Šta gledate? Je to normalno da gleda zet sa taštom Pornić? Da li je to normalno? Nije bilo šta, to nije normalno. Jer to vama normalno da gledate Pornić? Nije normalno. Dok vaša čerka... Ne. Je van kuće. Je to normalno? Normalno da vaša čerka i nje suprug gledaju Pornića, ali to nije normalno da vi gledate. Već ide vremena van kuće. Šta je ona mislila ako ima muža kod kuće da treba... Sačuvaj Bože i sakloni ako je to normalno, mislim. Kako si to majka? Kako si mogla to da uradiš? Kako si mogla to da uradiš? Šta se deriš? Šta se deriš? Smiri se, smiri se. Ja ne razumijem stvarno kako su ti to dete. Već ide vremena mjesto, gospođe Dobrila. Da, stajma i gledaj kako je.
Tako je. A mršava sva. Treba sva da bude ovako. Ti nisi normalan. A šta ti imaš? Ti nisi normalan. Ja imam da što sam stala na stranu žene koja je potpuno u redu. Ti nisi normalan. Ti niste normalni kad ste ušli u ovu priču. Vi, gospođi, isto niste normalni. Kad ste vi ušli u ovu priču, vi niste normalni. Ali vi ste ušli u priču, mi smo mi ušli u tu priču. Naravno smo poverili. Mi smo se uverili u tu priču. Ne, vi ste poverili u njenu. Nemoj da maša šukom na mene. Nemoj da maša šukom na mene. Šta se dere na ljubi? A šta ti nju braniš toliko gleda? Zašto braniš? Zato što ste... Pa treba da braniš suku glavi. Nastavili smo na tu priču. Ne, nego gospođa je napravila priču. Ne, da, i? Sad će onda vam ispriča našu priču. Ako vas toliko interesuje, pa što vas je ona poslala? Baš nas zanima priča, tako ide. Mene zanima sve. Mene zanima sve, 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 sve. I reci. Pa šta da kažem, vi jasno sa njom, radi nje, bili smo... Ona se ne bi udala, ona se udala ne bi, da ja nisam našla njega. Ona kakva je, nikad se ne bi udala. Dobrila, to kažete za vašu čerku. Sram vas bilo. Mi smo u vezi 6 godina, od 25. Zaista, ovo je bilo. Vi ste zajedno i pre nas. Naravno. Mogu da verim. Naravno. Ko bi te uzao tako? Mogu da verim. Ko bi te uzao tako? Čekaj, gdje ćeš? Nemoću da leti. Violeta, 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 uzmite obezbeđenje, uzmite no. Neća! Seci, da si glupa, tako da. Nemoj da je vređaš, nemoj da je vređaš u deša. Sram te. Nemoj da je vređaš. Pogledaj kako je. Pa daje. Zašto? Ali zašto? Zbog čega? Iz kog razloga to si uradio? Koji je razlog što si to uradio? Koji je razlog što si to uradio? Sani, što se tebe... Ja bih te zamolio da me ne vučeš za... Što? Pa nemoj. A što se tebe radi? Čaj da ću iskućati. Neću ti. Zašto neću? Zato što neću ti da ću iskućati. Ubit ću se! Da izađete na ulice! Ma ubi se! Ubit ću se! Ma ubi se! Da izađete na ulice! Nećemo da izađemo uopšte na ulice! Ubit ću se vas ne tiče zajedno! Tiče nas se! Ovo nas se tiče! Nećemo da izađemo uopšte! Trebate da snimite čerku! Ubit ću se zbog vas! Ubit ću se! Šta ti neće? Da vam najbolji prijatelj kuću je vaše dete! Izađete napolje, ovo nije... Dođete za vaše dete da smirite, a ne da vi ćete izađeti napolje! Mi ćemo da smirimo kasnije, izađite napolje. Molim vas, izađite napolje. Ma nemoj bre da me vučaš bre! Šta nemoj da te vučaš? Nemoj da me vučaš više. Izađi mi iz kuće. Neću da izađem. Zašto neću da izađem? Zato što neću da izađem. Sram. Ovo je Violetina kuća. Jes. To mene sram bude, tebe treba da sam grubim. Kako tu padeš u kuću? Sram te bilo. Ovo je moja kuća, molim vas da pustite. Došli smo u kuću kod Violete. Nego čija? Moja. A živi ona ovde? Živi. Ovo je vama ostavio muž, njen otac, i ona ima isto pravo kao i ti. Ovo je otac isti kao i ona, sva, gledaj. Ti, nemoj da pričaš ti ne znaš. A ti si zato kao tašta. A što tebe to interesuje? Mene interesuje, ti si kao tašta. A zašto te interesuje? Ajde, izađi iz kuće, ozbiljno ti kažem. Ovo je sramota. Pa koja, vi ste sramota što radite sramota. Ne, nego vas, koja ste sramota. Nema problema, nema problema, okej, bravo. U redu, u redu. Nakon ove priče, Violeta je podnela tužbu za razvod braka. Šta se desilo sa ljubavnom pričom Uglješe i njegove tašte Dobrile, ne znamo. Kako će reagovati njegovi roditelji kad budu videli ovo na BN televiziji, ne znamo. Ako maštate o svojoj tašti, onda dobro razmislite o svojim posledicama. Ja mislim da je bolje da ugušite u sebi takvo maštanje, jer nije normalno. Iako je Violeta sumnjala na nešto drugo, uspeli smo da otkrijemo pravu istinu. Istinu koja je toliko surova i strašno boli. Neki ljudi nemaju skrupula. Stalo im je samo do ličnog zadovoljstva. Njihova egocentričnost ih navodi na nezamislive, neoprostive stvari, na postupke koji su u stanju da unište nečiju dušu, nečiji brak, pa čak i sreću rođenog deteta. I naravno,
stare epizode koje niste gledali, pogledajte na YouTube i zapamtite, niko nije siguran. Dobar dan. Ovo su balkanske prevare. Maši!